tome, Srbija, bar što se mene lično tiče, treba jasno da poruči da neće dozvoliti i ne trebaju Evropske unije, da Evropska unija ako gubi svoje suvereno pravo na Kosovo. Često se... I neki čak pričaju o zamrznutom konfliktu, kao ne valja za Srbiju zamrznuti konflikt. Kako, zašto ne valja? Nije tačno. Ne valja Evropi zamrznuti konflikt.